bez ustručavanja. Dobro večer. Još jedno izdanje emisije bez ustručavanja KTV televizije. Karikaturista Dušan Petričić, vaš i moj gost. Dobro večer vama. Dobro večer. Hvala što ste pristali da govorite u emisiji bez ustručavanja. No, sa zadovoljstvom. Ovako, imali ste prilike da crtate za naš najpoznatiji, nekada najpoznatiji list za politiku. Kako to izgleda iznutra? Kako je pisati zapravo za politiku? List koji traje od 1934. godine. To je crtati u mom slučaju. Da. Kako je? Pa, dobro, ja sam u ovom poslu jako dugo već, tako da sam promijenio sve novine. I poznate, i manje poznate, ali sve što je bilo vredno i važno na ovom terenu, ja sam promijenio. Počeo sam kao mlad u Ježu, u Večernjim novostima, najtiražnijim novinama u to vreme. Za NIN sam radio, i sada radim za NIN, radio sam u vreme kada je NIN prešao sa velikog formata na onaj mali format magazina, pa sam počeo da radim naslovne strane i karikature. Pa sam na kraju počeo da radim i za politiku, gde nisam mnogo dugo ostao, jedno 2-3 godine. I zbog manje više poznatih razloga sam prešao u NIN. Govorimo o naslovnim stranama, dakle često naslovne strane za NIN. Za NIN, naravno, pa jel? Govorimo o naslovnim stranama NIN-a. Nije retko da naslovne strane NIN-a komentarišu i vlast i opozicija i celo društvo. Koliko je, zašto je toliko? Pa živimo u takvom vremenu, jel? Nekada se nije toliko diskutovalo o naslovnim stranama. Ne može se reći da smo tada živjeli u vremenima u kojima nije bilo primedbi, nije moglo biti primedbi. Postoje jedna druga logika i postoje jedan drugi red. Vreme kojeg smo svesni i svi živimo u tom vremenu danas, očigledno je po mnogo kom osnovu iščašeno potpuno. Tako da, eto, i to pitanje koje ste postavili naslovnih strana i komentara i kritika upućenih od strane vlasti na jednu novinu i usmjereno na naslovne strane je postala obična stvar, jel? Da. I s obzirom na to da je ostalo jako malo novina, štampanih medija koje se nalaze sa ove strane pameti, nije slučajno, jel, da su trn u oku vlastima i da često pokušavaju da remete tu neku najlogičniju i najnormalniju stvar, da jedna novina, da jedan medij bude kritički raspoložen prema vlastima. Vlasti ocenjuju kao skandalozne, od naslovne strane Auschwitza, koji kaže radni logor Srbija, koliko se sećam tog naslova, pa sve do naslovne strane sa snajperom i crtanje mete, da bi odgovor redakcije bilo da će imati belu stranu sa porukama i sa naslovom. To imamo na jednoj strani, a na drugoj strani ne manje skandalozne naslovne strane tabloidnih medija na koje se ne reaguje. Znate šta, stvar je mnogo jednostavnija nego što mi to sad ovako prikazujemo u razgovoru. Skandalozna vlast, a ovo što mi živimo, jeste skandalozna vlast. Logično je da njima sve ostalo bude skandalozno i da pokušavaju da fokus prebace na neku drugu stranu. A to su u ovom slučaju i mediji, rekoh, 2-3 slobodna štampana medija. I sasvim je logično da ih to iritira i nervira. Drugo je pitanje kakvi su efekti njihovih reakcija. Eto. Efekat reakcije je pre svega u tome za sada kako stvari stoje, da ljudi obraćaju pažnju, veći broj ljudi obraća pažnju na te medije koji ruku na srce nemaju zadovoljavajuće tiraže. S druge strane, imamo tabloide i tabloidnu štampu koja je zaista katastrofalna. Ja sam, evo, čovjek u godinama i godinama se bavim ovim poslom i mogu da kažem da tako nešto, a radio sam sticajem okolnosti i 20 godina živeo u inostranstvu i na zapadu, gde također postoje tabloidne novine i oni su ih i izmislili. Ali nivo kulture i stepen neke kulture mora biti zadovoljen. Jednostavno, postoji granica iza koje i preko koje ni oni ne idu. Mi smo jedno takvo društvo kakvo smo, po mnogo čemu i u mnogo čemu preterujemo, pre svega zahvaljujući ovakvoj činjenici, ovakvoj vlasti koju imamo. Tako da,
nije čudo da imamo taj užas od štampanih tabloidnih medija kao što imamo i reality programe u elektronskim medijima. I to je, nažalost, bojim se, jedna velika naša nesreća, jer moramo biti svesni proste činjenice da su mediji u jednom društvu izuzetno važna kategorija i da preko medija ide uticaj od ozgo na vlast, od strane vlasti i od strane elita, ide znači uticaj na javnost i na publiku, bilo pozitivan, bilo negativan. Mm-hmm. U ovom slučaju, u velikoj meri, u velikim tiražima je to negativan uticaj. A kako zaustaviti tu spiralu? Da narod traži sve gore, gore i gore, da mu se nudi preko medija sve gore, gore i gore? Pitate pogrešnog čoveka i zapravo mislim da nas je mnogo pogrešnih ukoliko to pitanje postavite. Ne znam kako zaustaviti. Mm-hmm. Zaustaviti redom i onim što smo nekada imali. Zaustaviti poštovanjem zakona, poštovanjem institucija i tako dalje. Činjenica je, jasna je, mislim da je nam svima jasno, da će publika i javnost uvek težiti, ne samo kod nas, svuda, težiti da spušta nivo onoga što im se nudi. Ono što im je lakše, što im je bezbolnije, ono što ih zabavlja, to je uvek tako bilo. Nismo mi izmislili to. Nije naše vreme to izmislilo. Naše vreme je iščašeno u drugom pogledu. Jednostavno, dobili smo vlast koja iz sve snage i na mišiće gura upravo taj pristup javnosti i te potrebe javnosti. To je to što mi zovemo jednostavno populizam, ali to je stvar koja se da mnogo sofisticiranije objasniti nego samo jednom reči populizam. I da se ne lažemo, nije to stvar samo kod nas. Toga ima svuda, evo imate i Ameriku, imate Donalda Trumpa u Americi. Fantastičan primer iste te stvari. To je svetski trend. To je očigledno svetski trend, s tim što bih ja uvek i uvek dodajem na tu temu. Nemojte da se zavaravamo. Mi smo kao narod jako skloni tome da kada se u Americi, Engleskoj, Nemačkoj ili Francuskoj pojavi nešto od te vrste i nešto slično, mi odmah imamo opravdanje za sebe da kažemo pa ako oni to mogu, mi možemo, a mi onda to umemo i bolje i jače. I, nažalost, upravo se to i događa. Mi imamo, umemo i bolje, i jače, i primitivnije, i prostačkije. I to je ono što ne valja. To je ono brže, bolje, jače. Da, to je ono njihovo brže, bolje, jače. Očigledno se na to, to svodi. E sad, gde je tu mesto za jednu karikaturistu? Sredina i vreme u kojem živimo je idealno vreme za karikaturistu i za umetnike generalno. Mm-hmm. Umetnici teško opstaju i rade punom energijom u blagostanjima, u finim državama, sređenim državama, čime se baviti. Ja sam sticajem okolnosti proveo 20 godina u Kanadi i bavio sam se istim poslom. Radio sam političku karikaturu za Toronto Star, za najtiražniju kanadsku novinu. Radio sam bukvalno 20 godina. Verujte da je nivo mog angažmana u tom radu na karikaturi bio 50, najmanje 50% manji. Ja jednostavno sam to radio profesionalno, rutinski. Ja sam godinama radio taj posao i pre toga. Naučio sam kako se taj posao radi, profesionalac sam. Važno mi je da to radim ozbiljno. Jednostavno sam naučio ko je ko, šta je šta u političkom životu i nastavio tamo gde sam stao pre nego što sam otišao. Ali to je jednostavno sredina u kojoj vi ne možete do kraja da izrazite ono što je on kompletnu energiju i strast koju kao jedan stvaralac, jedan umetnik imate. Ne kažem da mi ovo ovde više odgovara generalno. Ja bih jako voleo da se sve ovo jednog dana promeni, da se vratim onome što sam takođe paralelno sa ovim poslom radio, to su knjige za decu. Mnogo bih više voleo da mi deca budu publika i da se deci nekim finim, tananim stvarima obraćam, nego da se iskvarenim i korumpiranim odraslima obraćamo. Ali, nažalost, to je tako i materijala za karikaturu definitivno ima onoliko. Odakle ljubav prema crtanju, prema karikaturi? To je sad, naravno, duga priča, zadire u neke davne, davne godine kojih se mi, naravno, umetnici uvek sećamo. Odakle, ja ne znam, ja sam bio jako mali kada sam iz nekog razloga poželeo da mi crtanje, slikanje, umetnost bude nešto čime ću se baviti. Odakle to tačno dolazi, ne znam, jer u mojoj porodici, bar ranije kroz istoriju, nisam imao takve primere. Moj brat stariji, 10 godina stariji, bio je arhitekta. Znači, to je neki mali iskorak ka nečemu što je na pola puta između umetnosti i inženjerstva, da kažem. Ali ja sam se vrlo rano
zakačio za likovne umetnosti, prilistavao knjige o slikarima, monografije. I to je ta moja elementarna, osnovna ljubav. Kako sam ja sa želje da budem ozbiljan likovni umetnik prešao na karikaturu, to je opet druga priča, mora da sam imao nešto u sebi, neku potrebu da komentarišem okolinu, profesore, roditelje i tako dalje, pa sam onda povezao te dve stvari, a stvar se razvijala tako što sam na Akademiji za primenjene umetnosti upisao grafički odsek koji je bliže crtanju i nekako kroz zadatke koje sam dobio tamo i sticajem okolnosti da sam se slučajno eto zaposlio i jedno od prvih mesta na kojima sam radio bio je Jež. Krenuo sam sa karikaturom i nisam se odlepljivao od te profesije do dana današnje. Da, karikatura je sinteza različitih stvari. Dakle, morate dobro da crtate, morate da imate dobar komentar, morate da budete duhoviti, morate da budete aktuelni. A kako uspevate da sve to... To je kao da kad pitate pilota kako uspeva da podigne i spusti avion sa onolikim putnicima. To je naprosto deo profesije, to ste lepo sve nabrojali. Ja imam još jedan mali dodatak. Ja karikaturu veoma često poredim sa poezijom. Mm-hmm. Poezija je u oblasti literature jedna izrazito stilizovana kategorija. Jednostavno, ona podrazumeva jednu vrstu stilizacije, znači to nije realistično pričanje, niti u stihu, niti u prozi. Mm-hmm. Jednostavno, to je jedan red slika koje iz glave pesnika, umetnika izlaze i prelaze na papir. Zašto ja to povezujem? Zato što je po meni poezija jedna izuzetno precizna kategorija. Biti poeta, biti pesnik, zahteva izuzetnu preciznost da biste umeli tačno i precizno da objasnite, da prepričate i prenesete na papir ono što je vaš osjećaj potekao iz realističnog sveta i da ga prebacite u nešto što nije realistično. Mm-hmm. Isto je to sa karikaturom, zahteva jednu strašnu, fantastičnu preciznost u razmišljenju. Ukratko, ja recimo kao politički dnevni karikaturista, novinski karikaturista, prvo se opredelim za temu, šta je to što je, koji je to izazov dnevni koji ja hoću da obradim. Pa kad se opredelim za temu i kažem aha, ja ću o ovome da pravim karikaturu, onda je drugo pitanje šta hoću da kažem tom karikaturu, šta je sad tu bitno reći. Koja poruka treba to je, da, naravno. Da se i pošalje. Na kraju dolazi, odnosno još ne na kraju, treće pitanje je kojim načinom, kojom slikom je najbolje prikazati tu situaciju da bih ja rekao to što hoću da kažem. I na četvrtom mestu je naravno egzekucija, likovna egzekucija, kako to nacrtati. Mm-hmm. Tako da ima tu dosta posla, ali kada ste, ko što rekao, pilot koji podiže i spušta avione svaki dan, onda to ide nekako, ja ne razmišljam. Jel osjećate rutinu? Ili pred svaku karikaturu imate neku vrstu treninga? Osećam rutinu u načinu egzekucije, u načinu egzekucije, kako to da, radim, ali u mentalnom... U motivaciji? To, ne mogu da kažem da je to pitanje rutine, to je više pitanje korišćenja nervnog sistema. Ja sam se, kao što sam pomenuo Kanadu i svoj rad u Kanadi od 20 godina, bez sekiracije, tako se ovde karikaturom bavim sa jednim kompletnim unošenjem svega svog, svih svojih nerava, osjećaja i ja naprosto ne mogu da napravim dobru karikaturu, a se prije toga propisno ne nasekiram i ne najedim, što bi rekli ovde u Banatu. E sada, taj emocionalni kapacitet koji unosite u karikaturu, jel to čini vaše karikature boljim nego nego kada uporedimo one karikature u Kanadi. Da, one racionalne. One racionalne karikature. Ja mislim da ih čini boljim, mislim da ih čini ubedljivijim. Uh-huh. Mislim da je to vrlo bitno. Naravno, to podrazumeva jednu vrstu profesionalizma, izrazitog profesionalizma, jer ako se prepustite samo emocijama i samo sekiraciji, onda lako možete da odete i u prostakluk, i u primitivizam, i u neukus. E, zato treba zadržati taj profesionalni nivo i znati tačno šta to može da se stavi na papir, da bude jasno, čisto, precizno, oštro, otrovno ako treba i žestoko, a da ne bude neukusno. Znači, distanca jedna profesionalna. Jedna profesionalna, nazovite to distancom ili ne znam kako, ali ta vrsta profesionalizma i kontrole, samo kontrole da, mora da postoji. To je moje sledeće pitanje. Kada smo već kod kontrole i kod distance, vi ste komentator stvarnosti. E sada komentator, kao i sportski komentatori, nije na terenu, čak nije ni publika, nego mora da ima jedan izbalansirani odnos prema stvarnosti.
ipak ova naša stvarnost sve nas dotiče, i lično, i profesionalno, i svakako. Uspevate li da tu distancu zadržite, u kojim trenucima niste uspeli? Čini mi se da taj, ajde da to nazovemo ne distancom, nego profesionalnim nivom, recimo, da sam uspeo sve ove godine da zadržim. Meni se čini, ja govorim o sebi sada. Kad govorimo o sebi, lako je pogrešiti. Onda mi kažete koliko ste napora upotrebili da biste tu distancu ostvarili. Imam, apsolutno ste u pravu kad pominjete napor. Potrebno je, neophodno je uložiti određeni napor da se to ostvari. Začas se skrene u nešto što je neukusno? Ja stalno, ali to je ovako jednostavno objašnjeno, ja stalno pominjem jedan primjer iz istorije karikature. Svoje vremeno, davno, negde između dva rata u Velikoj Britaniji, koji inače ima izuzetno jaku tradiciju i novine i karikature političke, postoje karikaturista koji je bio istovremeno i član parlamenta, bio je poslanik u parlamentu, izuzetan, njihov je jedan od najjačih karikaturista, i koji je bio istovremeno prijatelj sa drugim članom parlamenta iz suprotne partije, koji je bio inače admiral. Njih dvojica su se i u parlamentu, a i preko medija, često kačili i polemisali. Karikaturista koji poseduje, znači, jednu veštinu za koju ja stalno tvrdim da je to vam je kao ove izuzetne japanske veštine, karate, aikido. To je jedna ozbiljna i opasna veština i treba biti dobar profesionalac i čestit čovjek, pa to stavljati pod kontrolu. Ne smete zloupotrebiti. Dotični karikaturista tu veštinu nikada nije na javno mesto kroz medije zloupotrebio. Zašto ovo pričam? Admiral o kome se radi nije imao jednu ruku. Bio je invalid bez jedne ruke iz nekog od ratova, jel? Negde je izgubio ruku. Karikaturista admirala koga je bukvalno svaki drugi dan crtao i napadao preko novina. Nikada ga nije crtao sa te strane gde nema ruku, nego uvek obrnuto, i nikada nije dao trunku sumnje da on nema ruku, da je invalid. Na taj nedostatak. To je otprilike ovako malo pojednostavljeno, ispričano šta to znači baviti se karikaturom. S druge strane, verovatno bih morao da pomenem, ja sam dosta analitičan kada radim, pa analitičan i prema onome što ja radim. Pa kada posmatrate zadnjih 4, 5, 6, 7, 8 godina, recimo, ajde da produžimo na 8 godina ovog užasa koji živimo, ja lepo vidim, i to svako ko se malo upusti u to može da primeti, kako se moja karikatura menjala u pogledu oštrine i sredstava koje sam koristio, sve vreme trudeći se da ne pređem granicu. A i sasvim sigurno, moja karikatura neuporedivo britkija, oštrija, otrovnija nego što je bila pre 8 godina. Šta je oštrilo? Šta je oštrilo? Šta je oštrilo tokom vremena? Šta je oštrilo? Oštrilo je, budući da je karikatura komentar, karikatura nije sama od sebe nastala, karikatura je uvek komentar na nešto. Prema tome, oštrila je situacija koja je do te mere eskalirala sa ovom vlašću, da jednostavno više ne postoje jednostavna i blaga sredstva da bi se opisalo šta oni rade. I to je istovremeno i odgovor na česta pitanja koje se postavljaju, i meni se lično postavljaju, kako je moguće, pa ti si nekad radio za decu, pa ti si nekad bio, kako si ti fine i sofisticirane karikature imao? Preko, nemojte meni to pitanje postavljati. Ja samo reagujem na ono što vidim oko sebe. Da li su vaše karikature zapravo reakcija na akciju vlasti? Reakcija na akciju vlasti i ništa drugo i ništa više od toga. Karikatura je uvek reakcija na ono što vlast radi. I to vlasti treba da bude jasno. I ja mislim da onom delu vlasti koji još uvek zadržao određeni nivo pameti, mozga i razmišljanja, to jeste jasno. Ali da je bezobrazluk koji oni često koriste u svom ophođenju sa narodom, ih vodi na tu stranu da kažu, a ne, ti si se promenio, mi smo eto isti, a ti si oštriji. A koliko karikatura može da ublaži stvarnost? Je li ublažava ili je samo... Ne, posao karikature nije da ublaži stvarnost. Ne. Posao karikature je samo da nekim finim umetničkim sredstvima prikaže tu stvarnost. Ja sam, recimo, i u oblasti drugih umetnosti, filma, recimo, literature, pozorište i tako dalje, veliki sam poklonik svega toga. Ja mislim da je najviša vrednost svake umetnosti upravo u tome da drugim, finijim sredstvima objasni neke stvari iz života, ma kako ona bila ružna. Znači,
Ne volim kada mi se na filmu ili u pozorištu identičnim sredstvima pokazuju ružne stvari iz života. Prikaži mi to da bude ružno, da ja budem svestan da je to ružno, strašno, opasno, ali samo nekim finim, sofisticiranim umetničkim sredstvima. E, to je isto tako i karikatura, samo što je ona negde na granici između života i umetnosti, na pola puta, tako da je ona malo oštrija u tom. Kad sam rekao da li ublažavaju stvarnost, možda ta zaslađenost stvarnosti proizilazi iz toga što se mi nasmejemo kad vidimo karikaturu. A možda taj smeh ublažava malo bolnu poruku koju vi nama poručujete. Ne znam da li ste primetili, ja sam primetio da taj smeh više nije zdrav smeh. Aha. To kao reakcija na karikaturu što mi danas smeh. Imamo, smeh je malo gorak i malo, malo je oštrije zvuči malo taj smeh, malo je. Zato što karikatura je prešla u jednu, otišla je daleko na nivou cinizma. I veoma često to što vidite i konstatujete preko karikature je do te mere bolno i zabrinjavajuće da se ljudi gorko nasmeju kada to vide. Jednostavno, smeh, to je, postoje različiti tipovi karikatura, kao što postoje različiti tipovi satiričnih tekstova i tekstova uopšte. Postoji nešto što zaista izađe, postoje takozvane smešne karikature, čist humor, kad se čovjek smeje jer je nešto izuzetno smešno. Politička karikatura nikada nije to bila, čak i u mirnijim vremenima, čak i u normalnijim vremenima. Politička karikatura ima malo gorčine u sebi. A ovo je sada mnogo gorčine, ali odgovornost za to nije na nama karikaturistima. Reklame, pa se brzo vraćamo u studio. Bez ustručavanja. Ponovno smo u studiju KTV televizije, pratite još jedno izdanje emisije Bez ustručavanja. Dušan Petrović, karikaturista, vaš i naš gost. E sada, da li živimo u karikaturi od države? Nesumnjivo. I kako se vi tu snalazite? Nesumnjivo, to komentarišemo često mi karikaturisti i satiričari između sebe. Stvari su tako daleko otišle, ali sad je ovo vrlo ozbiljna primjedba, ovo nije štos za koji će nas smijati. Ste ozbiljni karikaturista. Da, jednostavno, naši političari, kada to govorimo danas, mislimo uglavnom na jednog političara, na predsjednika, je do te mere otišao u svom ponašanju daleko, da su izjave koje daje, način kako se ponaša pred kamerama, do te mere karikaturalne i neverovatne, da nam pravi ozbiljan problem nama, karikaturistima, kojima je zadatak da malo preuveličavamo stvar. Karikatura jeste stvar preuveličavanja. I ona mora malo da nadgradi stvar, da ode malo do nekog kraja, ne bi li publici bilo jasno o čemu se radi. Predsjednik i nekolicina njegovih pratilaca do te mere prelaze tu granicu, da jednostavno nama ne ostavljaju taj neophodni prostor da nadgradimo stvar. I onda, naprosto, često se događa, ja to vidim i po mojim karikaturama, često se događa da praktično ilustrujemo samo jednu već po samu po sebi karikaturalnu situaciju. Znači, trebate samo da preslikate, a ne da... Jednostavno preslikate. I ja često gledam po reakcijama publike, budući da su naše karikature i moje i Koraksove i eventualno Stavor, ne Stavor, nego ovaj Somborac. Nas trojica smo tu koji se bavimo našom stvarnošću, jel? Ja vidim da jednostavno to što mi radimo u karikaturi često je samo ilustracija onoga što smo već vidjeli. Ja vidim da ljudi reaguju na prostu činjenicu da smo nekog nacrtali i kako smo ga nacrtali, a ne na suštinu karikature, na suštinu toga što je ta politička ličnost napravila neku veliku glupost. A ko nas je napravio karikaturom, odnosno šta je to karikaturalno istaknuto u nama, odnosno u našoj državi, društvu, pa i u pojedincima, da smo postali zapravo da ličimo na neke od vaših crteža? Pa, znate šta, to je stvar ozbiljnije analize, kako smo mi došli. Evo daću par primjera. Da li je to kult ličnosti, da li je to partokratija, da li je to nesposobnost državnih činovnika, da li je to rezistencija na korupciju, odnosno da smo oguglali na dnevnu korupciju.
Šta je? Sve to što ste nabrali. Sve? Sve što ste nabrali je to. Uz to, naravno, ide jedno bezočno i vrlo namerno rušenje svih mogućih institucija, pre svega institucije obrazovanja, pa onda imate instituciju Savezne skupštine, koja je i tekako vidljiva u cijeloj ovoj priči. I naravno da to sve zajedno, pa instituciju sudstva, to sve zajedno čini jednu situaciju koja je karikaturalna. U ovoj vašoj priči i nabrajanju izostavili ste samo jednu stvar, a to je naš mentalitet. Mi smo, da budem veoma grub, verbalno, kao što ponekad umem i u karikaturi, mi smo postali retardiran narod. Kako je moguće da smo u mentalitetu otišli tako daleko, tako nisko zapravo da ne primećujemo, to jest čak i ako primećujemo da ne reagujemo na neke stvari, što bi bila najnormalnija reakcija svakog živog bića. Jesmo li retardirali ili smo anestezirani? Ja bih se bezobrazno upotrebio reč retardirali. Mislim da je u cijeloj ovoj priči koju ste pomenuli, koja se odnosi na ovaj deo, na vladajuću političku elitu, koja je sasvim tačan, nemojmo zaboraviti da velikog udela imamo i mi u tome. Naravno, ne može se prenebregnuti činjenica da je ova vlast upravo na tu kartu igrala i da sve vreme upravo to povlađuje kod naroda kojim bi trebalo da vlada ili čiji bi servis trebalo da bude. Što bi Balašević rekao, nije problem u onima koji žele ovako da vladaju, već u ljudima koji dozvoljavaju da se ovako vlada. Apsolutno. Apsolutno. To je zapravo to. To je tačno. Imamo mi, i to je zanimljivo pogledati, upravo iz onog detalja koji smo malo pre 10 minuta pomenuli, da ovo nije specifična situacija kod nas u našoj državi, da je ovo svetski trend. E, pa upravo zato što je to svetski trend, imamo priliku da vidimo da postoje i druge zemlje u kojima postoje razni Orbani ili Erdogani ili Trump u Americi ili Johnson u Velikoj Britaniji, koji takođe podležu kritici. Ali se eto interesantno dogodi i u toj takvoj Turskoj da u gradovima pobedi opozicija, pa u Mađarskoj da u gradovima pobedi opozicija, pa da izuzetno jak otpor u Sjedinjenim državama, što i nije čudno. Sjedinjene države su ipak jedna zemlja sa... Država sa jakim institucijama i oni će preživeti, naravno, mnogo lakše. Mi smo mali, mi smo siromašni, mi smo neodgovorni. Mi smo, što ja često kažem, amaterski narod, mi smo kao narod amateri. I zato nam se to događa. Ajde, pokušajte da mi objasnite zašto je ovakva situacija kod nas. Erdogan ima žestoku opoziciju u Turskoj. Trump ima žestoku opoziciju u Americi. Boris Johnson takođe, koliko god laburisti bili poraženi i poniženi, takođe ipak se na 20% drže. Videli smo kako je Kolinda Grabar prošla u Hrvatskoj. Pa Milo Đukanović ima veliku opoziciju u Crnoj Gori. Sve osobine ovih ljudi koje smo nabrojali ima i Vučić, ali jedino što Vučić nema, to je opozicija. Zašto? Jednostavno objašnjenje bi bilo ovo. 8 godina koliko je na vlasti, Vučić samo jednu stvar radi izuzetno ozbiljno i profesionalno. Uništava opoziciju. To je najozbiljnija stvar koju oni radi. I ako išta pozitivno, može da se kaže, mada ja ne smatram i ovo pozitivnim. Znate, reći nekome ti si jedan ozbiljan ludak i ti to ozbiljno radiš, a posledice su negativne, to nije pozitivno. Fakat je da on to radi s celim svojim bićem. Jer je on shvatio, nadam se da je shvatio, to da nije sposoban da vodi državu, ali da voli da sedi na vlasti. A da bi sedeo na vlasti, ja ne smijem da imam nikog drugog pored sebe. I zato on 8 godina profesionalno ruši opoziciju. Tako da, u sve primedbe koje mi možemo da usmerimo na opoziciju, da nam je opozicija nesposobna, da je razjedinjena, da povremeno veoma glupo i neprofesionalno reaguje, sve je to tačno. Ali nemojte zaboraviti, opozicija 8 godina živi u nemogućim uslovima, tako reći u neljudskim uslovima. Aleksandar Vučić 8 godina svim mogućim sredstvima uništava i dozvoljenim i nedozvoljenim uništava opoziciju. Pritom je oteo sva sredstva, materijalna sredstva, oteo je medije, kako da postoji normalna opozicija. Bili smo svedoci. Pojavi se ponekad neko novo lice, retko do duše, ali se pojavi. Istog trenutka ga sliste. Prema tome, uslovi su nemogući. Zato nemamo opoziciju.
Druga stvar je ono što sam malo čas rekao. Nešto u našem mentalitetu ima, nešto što ukazuje da nismo ozbiljni i da nikada iz nekog razloga nismo stigli da naučimo osnovnu školu društva, države i politike. Šta je to država, šta je to društvo, šta su institucije, šta je narod i šta je uloga svega toga u jednom zajedničkom življenju. Ajmo pitanje koje sledi. Zašto naše partije nisu navikle da kad padnu s vlasti opstanu u opoziciji? Kada je SPS pao sa vlasti, gotovo je nestao. Kada je DSS pao sa vlasti, gotovo je nestao. DS kad je pao sa vlasti, gotovo je nestao. Sada predviđaju kada SNS padne sa vlasti da će gotovo nestati. Zato što je... Zašto smo tako ljudožderi prema... Da li je to ljudožderstvo ili... Evo sad ću probati bar da objasnim moje razumevanje te stvari. Prvo, mi smo amaterski narod, znači nismo završili osnovnu školu države i društva. Šta znači jedna država? Šta znači institucija u jednoj državi? Šta znači zakon u jednoj državi? Kako i zašto se to dogodilo, to je verovatno duga priča o kojoj treba se uključuje i političari, i pre svega istoričari, i ozbiljna intelektualna elita. Ali je to činjenica. Znači, mi to nikad nismo dostigli, jel? Mi ne znamo. Mi ne znamo šta... kako funkcioniše u društvu. Šta je uloga naroda i javnosti, a šta je uloga parlamenta, recimo, ili sudstva, ili obrazovanja i tako dalje. Prvo, to ne znamo. Drugo, a posledica je ovoga, svaka politička partija koja dođe u nekom trenutku pod nekim okolnostima na vlast, ona se ne ponaša ozbiljno. Jer to su ljudi iz naroda, to su isti ti ljudi, nisu to neki drugi ljudi. I onda oni, u situaciji u kakvoj su se zatekli, pokušavaju da grade neki sistem na kome će jedino o čemu razmišljaju biti fokusirani na to, a to je kako da što duže sede na vlasti. Logično je da sa takvim pristupom vi ništa ne gradite ozbiljno. Ta zgrada, ta stolica, ta konstrukcija na kojoj oni počivaju i sede, ona nije ozbiljna i nije čvrsta. I zato se raspada kada oni siđu sa vlasti. Jedino što smo imali i što ja stalno ponavljam u situacijama kada se suočavam sa ljudima koji kažu ma nema, zašto toliko na ovu vlast, pa sve to posledica nečeg iz prethodnih vremena, što je sasvim sigurno tačno. Uvek je sve posledica nečeg što je bilo ranije. Ali postoje neke linije koje se pređu i napravi se jedan ogroman zjapeći prostor između, a mi to živimo sada. Ovo što mi sada živimo, nikada nismo ovako imali. Šta smo imali? Imali smo jedan mali period, pauzu od 12 godina, između ove sadašnje vlasti i te iste vlasti koja je pre toga bila i napravila i ratove i ludilo. Govorim sada o nama, o našoj državi, ne govorim o tuđim ludilima, jel? Kojih je takođe bilo. Znači, imali smo jedan period od 12 godina. I kada me ubeđuju kako je to tada bilo isto, samo jednu stvar je dovoljno izvući. Nije bilo isto. Jednostavno, postoje je pokušaj da se sa tom demokratskom vlašću neke stvari menjaju. Stvari se ne mogu promeniti za 12 godina u sredini kakvi smo mi. Stvari se menjaju mnogo duže. Oni su uspeli za 12 godina da urade jednu stvar, prvi put posle mnogo vremena, a to je da izgube vlast, da izgube izbore i da mirno siđu. I to je jako veliko dostignuće. Jel vi predviđate da ovi neće... Predviđam, to je golim okom vidljivo. Sve ovo što rade, sva ovo urušavanje institucija, upravo tome služi. Da ne siđu nikada sa vlasti. A bojim se da to neće moći i da će onda biti nekontrolisano, a to je ono čega se svi bojimo. Ono što sam spomenuo, odnosno kad sam govorio i o opoziciji, o greškama opozicije, i opozicija je institut parlamentarne demokratije, dakle kao što je to i vlast. Ali jedna grana vlasti je prethodnih dana bila pod žestokim udarom izvršne vlasti, pre svega od sekretara Ministarstva pravde pa i samog predsednika. To je pravosuđe, odnosno tužilaštvo i sudstvo. Kako ocenjujete najavu da bi mogli da uvedemo čisti predsjednički sistem kakav oni misle da postoji u Francuskoj i Rusiji, a to da predsjednik ne smenjuje samo ministre, premijere, već i sudije. To je laž, velika laž, to nije tačno. To oni tako tumače. Ja kažem njihovu predstavu... Mislim da je to katastrofa. Mislim ako se to dogodi, da smo zaista potpisali sebi ozbiljnu presudu i da će
Pre ili kasnije, možda će to duže trajati, ali će kraj biti onakav kakav niko ne bi želeo. Pre svega oni ne bi želeli. Ali ako neko vodi ka tom kraju, to oni svojim ponašanjem. Kako vi možete uopšte da dozvolite situaciju da predsednik postavlja svoj... Mislim, odrasli smo sa tim, toliko smo naučili da postoje tri grane vlasti, da su one razdvojene i da jednostavno nema normalne i ozbiljne države i državne organizacije bez nezavisne vlasti. Da to imamo, mi ni sada to nemamo, iako to piše u našem ustavu, ali mi to nemamo jer se to ne sprovodi. E, sada oni žele, ti, neko od njih, a jasno je ko to hoće i ko, zašto hoće, hoće da i to promeni, da unese u ustav da može da postavlja sudije i tužioce. Čista katastrofa. Ne može tako postavljati država i tu nema nikakve ni D od demokratije, ni S od slobode. Naravno. Čega je to simptom autokratije? Autokratija koja je puzajuća autokratija, kako to vole kod nas da kažu, i to blaga autokratija. Još uvek nemamo hapšenja, još uvek nemamo suđenja, otvorena javna i streljanja posle toga. Ali pogledajte samo kriminal koji se događa na ulicama, pogledajte ove sukobe, nemojte da se zamajavamo. Ovi sukobi mafije na ulicama koji se događaju i u Beogradu i u Crnoj Gori, a evo vidimo i u Atini pre neki dan, to je direktna odgovornost vlasti. Najdirektnija. I vlast u tome učestvuje. Ja to, ovo što se zove vlast, ja imam često potrebu da izgovorim. Sve vlasti na svetu imaju svoje kopče konce sa mafijom. Svuda, nismo mi to izmislili. Jer nije problem što mi imamo mafiju na vlasti. Mafiju na vlasti, ja to otvoreno govorim. E sad, i vi ste upotrebili reč vlast, misleći pre svega na izvršnu vlast. Da. Je li tako? Da. E sad, ta izvršna vlast kaže da je upravo to divljanje mafije delom odgovornosti pravosudne vlasti, jer nema procesuiranja zločina, nema, nijedan narkodiler nije osuđen na više decenijske kazne, problemi oko svedoka saradnika, problemi oko prikupljanja dokaza itd. itd. E sada, je to ping-pong za zamajavanje javnosti ili ima istine u tome da nam je i sudstvo podložno korupciji, da je i sudstvo neefikasno? Nema sumnje da je, kao i sve ostalo, i sudstvo podložno korupciji i da uvek postoje i korumpirane sudije i delovi sudstva koji su korumpirani. Ali ovo, što ste me sada pitali, ja shvatam da niste ozbiljni kad ste me to pitali, da je već u vašem pitanju postoji putokaz za odgovor. A mislim, svima je nama jasno o čemu se radi. I mene užasno nervira, i to često pokušavam kroz svoju karikaturu da izrazim, to što se svi pravimo blesavi i glupi kao ne razumemo. Jako dobro sve razumemo. Čuli smo prije dva dana kakve intencije imaju i kakvu nameru sa promenom Ustava, ne bi li kontrolisali i ne bi li predsednik mogao da kontroliše postavljanje sudija, tužilaca i tako dalje. Dan kasnije imate našeg predsednika koji pred kamerama javno izgovara ja ne, uopšte nemam nameru da postavljam sudije, pa to... Ili dan pre toga kaže, pa mi ne možemo uopšte da imamo normalno sudstvo kad mene ne slušaju sudije, evo vidite šta rade. Ja sam lepo rekao da postoje opasni ljudi, kriminalci, narkodileri, a oni ga oslobode. To je zamajavanje za malu decu. I za ovaj deo populacije, korumpirani, siromašni, kupljeni, nerazuman deo na kojima on drži svoju vlast. Nemojte da se zamajamo. Nikada do sada nismo imali čoveka sa toliko moći u svojim rukama da on sad stane pred kameru pa na sve pravi ludim. Meni to ne može da prođe, a verujem i mnogim drugima ne može da prođe. Samo se okrenite u zadnjih 8 godina kada je Aleksandar Vučić stao pred kamere i izgovorio nešto istinito. Nikada. Sve što usta kad otvori, laže. I ovo je jedna velika laž. E sad, kada će taj segment stanovništa koji ga bira i koji na kojima počiva njegova vlast to shvatiti, to je drugo pitanje. Pretpostavljam onda kad ne bude benzina i kafe, naš narod reaguje na to. Daj mi samo benzin, kafu, da ja imam reality program i meni fino. Ako mi to zavrneš, idem na ulicu. I on to dobro zna. Taj deo zna. A međunarodna podrška? Međunarodna podrška je, kao što znamo, svi
katastrofalna i ona u velikoj meri utiče na stanje koje mi imamo. I onespokojava sve nas koji želimo da u jednom trenutku konačno dođe do te neke ključne promene i da počnemo da idemo ka pravcu da postanemo normalno društvo. Jasno je da je priča oko Kosova u osnovi svega. Jasno je da je Aleksandar Vučić pre 8 godina doveden da odradi jer je obećao, išao, kukao, molio, puzio da mu pomognu da dođe na vlast jer će on to da im isporuči. Jasno je da je teški i ozbiljni prevarant s tim što mi ovde iz ove sredine iz koje je on potekao, jako dobro vidimo te njegove prevare i nisam siguran koliko u svetu veruju da je moguće da postoji čovjek koji danas kaže u jednoj rečenici, počne rečenicu sa jednom stvari, a završi sa drugom. Verujem da su i to do sada naučili. Ali jednostavno, svet je pragmatičan. Svaka država i svaka organizacija, kao što je Evropska unija, ima svoje ciljeve i svoje ideje. Oni još uvek, to je moja, opet kažem, ovo je moja procena, oni još uvek pretpostavljaju da im je lakše, brže i jednostavnije da preko njega završe to što su u sebi zacrtali tamo na nekom spisku, da se završi Kosovo. I on će na kraju, on ili neko drugi, da to potpiše. S tim što ja imam, i mislim da je to jedna od grešaka koje je naša opozicija pravila, što nije na vreme rekla, ili bar deo opozicije, bar te evropski orijentisane i demokratski orijentisane opozicije, što nisu rekli, da, mi jesmo za to da se stvar sa Kosovom završi, potpiše, da živimo u miru i ljubavi sa jednim delom naroda s kojima stotinama, hiljadama godina živimo zajedno. Mi jesmo za to, ali ne na način na koji to Aleksandar Vučić radi. Preko uništavanja sopstvene države, institucija, jednostavno napravite državu koja... Kakva će to biti država koja će potpisati neki sporazum sa jednim bivšim delom svoje države? Sve će biti neozbiljno. I sve neće biti ozbiljno, ubedljivo i obećavajuće. Niti održivo. I bilo šta što se potpiše neće biti održivo ako se to tako radi. Ja mislim da je to jedna od grešaka opozicije. Morala je duže i više da radi. Da li je sledeća greška ta što dok se čeka rešenje za Kosovo, pada podrška javnosti za ulazak Srbije u Evropsku uniju? Najnovije istraživanje kaže da je palo na 35%. Prvi put ispod 40%, mislim, u zadnjih 15 godina. Naravno. E sad, po meni, jedan manji deo javnosti, ozbiljne, obrazovane javnosti, je iznerviran ponašanjem. Ja lično takođe. Ja razumem njihovu pragmatičnost. To mi je jasno. Ali, Evropska unija, Evropa kao pojam, to je jedna organizacija koju težimo, mi kao nacija, kao narod, težimo kroz celu svoju istoriju, bar delovi naroda imaju želju da... Kad kažete Evropa, to podrazumeva i državu, i instituciju, i kulturu, i demokratiju. To je to u šta sam ja odrastao. Razumem njihovu pragmatičnost. Razumem da oni žele da reše problem. Ali ne mogu da razumem da delovi tih demokratskih društava ne vide šta se događa u zemlji Srbije i kojom brzinom je za 8 godina uništena svaka ideja demokratije i svaka ozbiljnost oko bilo koje institucije, od parlamenta do obrazovanja, do sudstva i ne znam čega. Prema tome, ja lično imam tu osnovnu, moju privatnu, intimnu, ličnu primedbu Evropi, aman, uozbiljite se malo. Zemlja Srbija će nastaviti da živi i kada se jednom završe ova trenutna ludila, bit će drugih ludila. Ali pretpostavljam da u sve to što vi sada možete da dobijete od Aleksandra Vučića kao predsjednika koga ste postavili, i to će proći. Ali će vam ipak biti neophodno, pretpostavljam, to je bar moja ideja o državama i društvima, jedna ozbiljna i obrazovana sredina na ovom delu sveta i u ovom delu Balkana. Ako vi imate to što će Aleksandar Vučić napraviti od Srbije, čemu onda sve služi? Imaćete ratove onda kada poželite. A je li to vaša ideja da imate ratove svakih 15 minuta? Ako je tako, onda razumem zašto ljudi, pametniji, obrazovaniji ljudi, okreću polako leđe od Evrope. Mene to nije ubedilo da treba da okrene leđe od Evrope. Ja i dalje mislim da je naš jedini pravi, dobar, normalan pravac Evropa i ona svest o Evropi koju smo uvek imali. Uopšte nemam dilemu oko toga. Ima drugi problem.
Aleksandar Vučić na tome zdušno radi. On ovaj deo javnosti na kojima bazira svoju vlast, koja nije dovoljno obrazovana i nije dovoljno opredeljena da razmišlja o zbiljnijim stvarima kao što je Evropa i kao što je pripadnost ove naše države ovom ili onom svetu, jednostavno reaguje na njegovo pljuvanje političara i evropskih nekih struktura kad mu to odgovara, kada se na njih naljuti, kada oni nešto kao primedbu stave, uzgred, slučajno, ponekad, onda on napali svoj narod pa kaže, evo vidi Evropa šta nam radi, oni nas ne vole, oni nas mrze, oni su uvek želeli da mi propadnemo. To je druga priča. Znači, odnos prema Evropi možete da razvojite na dva odnosa, odnos obrazovanog sveta i odnos neobrazovanog sveta. Da. Reklame, pa se vraćamo u studio. Bez ustručavanja. Nastavljamo emisiju Bez ustručavanja. Vaš je moj gost, karikaturista Dušan Petričić. Možda vam se omakla rečenica koju možda mislite, možda i ne, rekste, to je predsjednik kojeg ste nam postavili. Da li zato Aleksandra Vučića nazivate lažnim predsjednikom, samozvanim, takozvanim predsjednikom? Moglo bi se reći da je i zato. Ja lično mislim da je on sasvim sigurno postavljen uz učešće zapadnog sveta, Evrope, Amerike, Engleske, i da je doveden da razreši ovo pitanje. Ja ne mislim da je ono. Naravno, uslovi su bili takvi i okolnosti da je on ovde bio izabran. Ja ne tvrdim da je u trenutku kada je pre 8 godina, kada su oni došli na vlast, ne tvrdim da je na samim izborima bilo, ne mogu da tvrdim, bilo muljanje, ali da je raspoloženje u svetu bilo da se on dovede, da se prethodna vlast skloni zato što nije odrađivala posao, u to nemam sumnje. Ali razlog zašto ja njega stalno govorim, nazivam lažnim predsjednikom, falš predsjednikom i tako dalje, je nešto drugo. Pod pretpostavkom da je čak i najčistije dobio izbore pre 8 godina, sve što je posle toga ovih 8 godina radio, potpuno ga delegitimiše od toga šta je on i kako ga zovemo. A čisto budemo... Jednostavno, čovek koji svakodnevno 5 puta ruši ustav i krši ustav, ne može biti legitimni predsjednik. Čisto budemo u skladu sa činjenicama, pre 8 godina pobedio Tomislav Nikolić, pa je onda na vlasti bio Ivica Dačić, on je bio PPV, pa je Aleksandar Vučić bio predsjednik vlade. E sada... Vi ste odmah znali šta će se desiti. Ja sam znao. I to je interesantno. Pa nisam ja prepametan, nego prosto imam neki refleks. Ja sam u vreme kada su se pripremali ti izbori, bio još uvek u Kanadi. Ja sam negde u vreme pobede, tadašnje pobede, došao iz Kanade. I ono što me je zapanjilo ovde, razgovarajući sa kolegama, novinarima, uglavnom je dobar deo ljudi s kojima se ja viđam i krećem, i su iz tog sveta. Zapanjila me je jedna stvar. On je pobeđivao, očigledno, odnosno njegova partija, Toma Nikolić, tu je bio i Dačić, naravno to je. Ja ne znam kome nije bilo jasno da je on kadar koji će u prvih nekoliko godina sve oko sebe raščistiti i uzeti vlast u svoje ruke. Da li su to moje godine, da li su godine mog profesionalnog rada, ali ja sam to video. I video sam jednu drugu stvar koja me tada uplašila. A to ima veze sa onim što smo pominjali, kakav je mentalitet ovog našeg naroda. Primetio sam da se unutar ove naše profesije, novinarske profesije, znači pre nego što je on ozbiljno zahvatio vlast i ozbiljno sebe postavio na sve važne pozicije u ovom društvu, ljudi su počeli da se povlače i da mu ostavljaju prazan prostor. Iz nekog straha. Razgovarao sam sa ljudima. Nemoj to sad, nije zgodno, pusti, zašto da imam probleme i tako dalje. Ljudi, nemojte se, pre svega u medijima, ne povlačite se, izađite pre njega i reći ne može tako. Da je to tada urađeno, a ja sam duboko ubeđen, da je tada postojala čvrstina u raznim profesijama, to je inače jedna od mojih teza, ja tako mislim, da se društvo brani preko profesije. Profesije unutar, svake profesije, lekari, sudije, advokati, karikaturisti, novinari, profesori, brane se unutar profesije. Kada vam vlast zahvati u nekoga iz vaše profesije, pa ga razvali, pa ga skloni sa pozicije, pa ga otpusti, pa ga napada, pa ga pljuje neovlašćeno preko novina, profesija mora da ustane i da brani svog čoveka.
Jer ne brani samo njega, brani sebe. A kad brani sebe, a mnogo je profesija, onda je odbranilo društvo. Mm-hmm. Mi smo tu pali. Mislio sam da ćete spomenuti da je on lažni predsjednik zbog toga što nije predsjednik svih građana. Koliko Aleksandar Vučić deli one koji su na njegovoj strani i one koji su na drugoj strani barikade? To je jedna od velikih, ne znam kako da nazovem, koju reč da upotrebim, to nije greška, to je namerno, to se namerno radi, ali to je jedan od velikih kriminala ove vlasti. Deliti sopstveni narod tako zdušno, tako otvoreno, svakodnevno. Pritom je narod podelio na obrazovaniji i neobrazovaniji deo naroda. To je tek čista katastrofa. Pa nismo mi budale, pa znamo mi kako se civilizacija razvijala. Pa civilizacije su u svim državama i u svim sredinama uvek je vukla jedna određeni broj ljudi, neka elita. Oni su uvek vukli društvo napred ili nazad. Mi sada imamo elitu političku koja vuče društvo nazad. I šta, kako je to uspeo? Tako što iz dana u dan pljuje akademike, profesore, obrazovane ljude, sudije, tužioce. Naziva ih svakojakim imenima. To je čist populizam. I onda se okrene svom delu naroda i kaže, pogledajte, ja sve hoću biti. Vidite šta, nikome ne sluša. Ko je šta? Znači, taj njegov potez i ta ideja, kao što je 8 godina rušio opoziciju, 8 godina cepa narodna. Sve što može da se pocepa, on cepa, a tome cepa. Zato je to ozbiljna radijacija, nastaje od njegovog ponašanja. Ali u normalnim narodima, kada dođe do atomskog cepanja, oslobađa se nuklearna energija koja uništi sve. A ovde se izgleda polarizacija sve više i više povećava, ali izostaje reakcija. Izostaje pretvaranje te nuklearne električne energije u onu kinetičku energiju da se društvo pokrene i da spreči to. Jeste optimista, pa mislite da se to neće tako završiti? Ne, nego prosto sam dijagnostičar. Ja sam dijagnostičar, pa znam kako druga društva reaguju. Ja se bojim da će se kod nas upravo tako završiti jednom ozbiljnom eksplozijom koja će sve ili skoro sve uništiti. I to je moj veliki strah. Ja bih to najmanje voleo da se dogodi. Sve što radim usmereno je ka tome da se nađe neki... Ja sam inače i privatno sam dosta kompromisan čovek i uvek nalazim rešenja, makar i na sobstvenu štetu. Pa imali prostora za miroljubive? I ovde, u našoj državi, u našem društvu, ima rešenje. Naravno, ne možemo svi pobediti. Odnosno, niko neće do kraja pobediti, svako mora neku štetu da pretrpi. Ali ljudi razmišljaju na način, trebalo bi da razmišljaju na način, idemo sad napred, naš cilj, naša ideja je dobro, jako, zanimljivo društvo koje će ići napred. To i oni nude, brže, bolje, jače, naprednije, pristojnu Srbiju. Ukratko, oni lažu. Aha. Tačka. Sve je laž. Sve što izgovaraju, to možete da pratite. Kad god nešto izjave, budite ubeđeni da je upravo suprotno od toga. A sad mi ličite, da, odličan šlagvort, jer ste mi zaličili na Iliju Čvorovića koji kažete, ovde je sve suprotno onako kao što izgleda. U moje vreme, tačno si znao kakav je onaj iz Udbe. Samo se nadam da sam čim ga pogledaš, znaš ko je. A sada, deluje, a ne znaš ko je. E sad, kako to da mi znamo da oni nadam lažu i da je sve suprotno? Nadam se da sam na suprotnoj strani od Ilije Čvorovića, to je siguran sam da su mi namere i ideje drugačije. To je još jedna od stvari. Kako i zašto se događa ovo što nam se događa? To što su svesno ubacili taj jedan disturbing element, a to je paranoja, to su laži koje se serviraju namerno iz centara koji postoje. Da nikada nije jasno do kraja o čemu se radi. Vi počinjete, ljudi koji se ozbiljni analitički je bave time, počinju da razmišljaju, ček, šta stoji iza ovoga. I kad napravite takvu atmosferu u društvu, onda je lako izmaći se i vladati. Sad ću ja malo pustim ovde, malo pustim ovde. Tako da je ovo od početka do kraja veoma opasno osmišljen način kako da se isključio, kako da se sedi za uvek na vlasti. Ne dok je živ, nego ako može, izmislit ćemo nešto da bude živ i dalje. I da sedi 200 godina, a ne 100 godina. Uf, to mi liči na Severnu Koreju. Tako. Pošto je tamo nekrokratija, pošto je i dalje zvanični šef države, osnivač i pokojni otac. Jeste.
To liči, nažalost, na to, ali bojim se da je sve manje i manje ljudi koji su toga svesni. Vratimo se na podele plebs i patricija, odnosno zašto Aleksandar Vučić toliko želi da ga elita podrži, a zašto ostaje bez te neuzvraćene ljubavi? Pa to je ono što, opet se vraćam i uvek insistiram na tome, ovo je moje razmišljanje na tu temu. Ja mislim da je on kao predsednik kombinacija jednog ozbiljno poremećenog čoveka i jedne barabe sa stadiona. I ta bezobraznog, drskog, beskrupuloznog. Ta kombinacija je pogubna. E sad, u tom svom ponašanju od početka, znamo ga, pratimo ga mi i pre nego što je došao na vlast, on očigledno ima jedan veliki, ozbiljan kompleks. Kad vidite u vašoj okolini čoveka koji ide i maše svojim indeksom i kaže ja sam najbolji student bio ikada, ili ja sam ovo najbolje uradio, i niko bolje od mene ovo nije uradio. To ljudi, pristojni, normalni ljudi, ne rade. On to radi. E sad, da li je to racionalno ponašanje? Da li ga neko savjetuje da on upravo tako radi jer to ostavlja fantastičan utisak na mase koje će glasati za njega ili ne? Ja to ne znam. Te tako, u tom svom putu ka tome da bude najbolji predsjednik ikada na ovom terenu, ne u Srbiji, nego ako može i šire, on je zacrtao i da ga ozbiljna, pametna, intelektualna i obrazovana elita podrži. Naravno, na tom koraku je pao odmah. Odmah se sapleo. Jer je nemoguće da ozbiljna intelektualna elita i ozbiljni ljudi koji ozbiljno rasuđuju jednu barabu sa stadiona procene drugačije nego što su ga procenili. E sad, i zato ja i mislim, kad razgovaram s ljudima, kad kažu, a ne, on je izuzetno inteligentan i on tačno zna šta radi. Možda, na tom negativnom pravcu, da je inteligentan i da zna šta radi, znao bi da bi mu možda fantastično odgovarao da sada u ovom trenutku, kada su se stvari jako zakuvale oko Kosova i u odnosu sa Zapadom, da bi mu i tekako prijala podrška demokratskih snaga u ovoj zemlji, koliko god su bile male, a bile bi i veće da ih nije tako rušio. Zato ja mislim da njegova inteligencija pod velikim pitanjem. Nego je njegova inteligencija traje odavde do ćoška. Kad dođemo do ćoška, baš me briga šta je iza ćoška. Onda ću da razmišljam. Je li ga vodila vlastoljublje? Sigurno i vlastoljublje. On je čovek koji, pa jedino sve što radi. Da su pare u pitanju i kolike pare, on može da dokaže, kaže, dokažite. A kako komentarišete ljude koji su ipak obrazovani, profesori univerziteta i pripadaju jednom delu elite, a podržavaju Aleksandra Vučića? Podržavaju korupcija. Čista korupcija, to je pitanje morala. Mislite? To je apsolutno ubeđen sam. Ne, ne. Mogao sam poverovati prve godine, druge godine, da je možda neko u zabludi, da neko možda nije primetio. Bilo je glasova prvih godina njegove vlasti. Postoje ljudi koje ja poznajem koji su rekli, on dovodi sebe u poziciju da će toliku vlast imati, da bi mogao fantastične stvari da uradi na ovom terenu, sa ovim narodom, sa ovim mentalitetom. Da završi neke poslove. Što je tačno, da završi poslove. I to su ljudi poverovali. Ja iskreno nisam verovao ni tada. Ja naprosto sam valjda naučio da kad vidim dva minuta čoveka da me gleda u oči i da nešto priča, vidim šta je. Jesi li normalan ili si nenormalan, da li si ozbiljan ili si neozbiljan. Ja sam procenio da je on jedan takav kakav sam ga opisao, da ne ponavljamo to, od početka. Ali mogu da pretpostavim da je na samom početku bilo ljudi koji su poverovali u to, da će on polako, iz godine u godinu, da kad shvati koju moć ima, da će početi da ide u dobrom pravcu. Nažalost, ne može. On nije kapacitiran za to. On nema te kapacitete. A jeste čitali onaj 1000 potpisa koje je on skupio pred predsjedničke izbore? Čitao sam. To su oko zapalo za neko ime i da ste rekli šta će ovaj ovde? Kako da ne, imam ja. Ili ste rekli, aha, pa da, ipak deo Srbije koje ja ne poznajem želi ovakvu vrstu vladavine i želi ovog čoveka na mesto predsjednika? To je tačno.
deo Srbije koji ja ne poznajem, ili poznajem, ali nemam kontakt sa tim delom Srbije, prosto neću da bude takav. A taj deo Srbije može da ima i fakultetske diplome, profesorska zvanja? Fakultetska diploma i indeks, mi to znamo dobro, ne znači ništa. Obrazovan čovjek nije pametan čovjek. To su dve različite stvari. Među tim ljudima, ta hiljade imena koje se pojavljaju, pa jasno je kako do toga dolazi. To su pritisci raznih vrsta. To su od ucena, najdirektnijih ucena. On je čovjek koji drži u svojim fijokama fajlove mnogih ljudi. I ima za svakog ponešto da mu izvuče. To je jedan deo načina kako on vlada. Jednostavno, ja ovako, ja sam to rekao jednom, živimo u sredini, u društvu u kome imate jedan mali deo pristojenog sveta i ovaj drugi koji se odrekao ili poštenja ili pameti. I ja to otvoreno govorim po cenu da me pljuju i da kaže šta lupetaš preko malih ekrana i zašto daješ takve izjave, to nije politički korektno i ovako. Mi smo jednostavno ili smo glupi ili pokvareni. I tu svrstavam te koji potpisuju u situaciji kada je potpuno jasno postalo šta se događa. Ne znam kome nije jasno. Nije jasno onima koji ne gledaju televiziju, ozbiljnu, ne slušaju ozbiljne vesti, nego gledaju reality programe. Posle tih reality obično ide neka politička emisija, fingiranje neke debate u kojoj učestvuju politički analitičari, kulturni radnici, političari i tako dalje i tako dalje. Pravi li on svoju elitu, pravi li on svoj krem de la krem koji kaže evo ovo je nacionalno svesni intelektualni sloj koji voli pristojnu Srbiju, nije to onaj sloj koji kaže ili nije onaj deo Srbije koji hoće cev u glavu, snajper u grudi i tako dalje. Ne verujem u to više. Ne verujem u to. Taj deo koji ste promenuli, to je možda prođe više ta priča. To su falš, to su ljudi koji su bili ove, mene najviše zavoli kad vidim nekog, za koga sam bio ubeđen da je pametan, obrazovan, potkovan, bistar, fantastičan bistriča, kako ja to volim da kažem onako, pčelica. I vidim da je otišao na tu stranu. Ja nemam dilemu, on nije iz gluposti otišao na tu stranu, nego je debelo plaćen za to da ode na tu stranu, ili ima nešto u svojoj biografiji čime ga ovaj drži. Ja nemam drugog objašnjenja. I sad smo na klizavom terenu, zato što i oni misle da su ovi plaćeni. Ne, oni to tvrde. Da, britanska ambasada, američka ambasada. Ne, oni to tvrde i lažu. Pa za mene su rekli. Evo, po svom primjeru znam, Vesić, koji ne možda me očima vidi, koji mene i Koraksa naziva ljudi sa jednom nogom u grobu. To je njegove amatorci, zli starci i tako dalje. Oni su plaćeni od ovog, od ne znam kog, Rockefellera i ne znam. Čista budalaština. Čista budalaština. Prema tome, ne verujem. Znate, kad vas neko očigledno slaže, ne jednom, nego hiljadu puta, ja više ni u jednu njegovu stavku ne verujem. Logično mi je to. Kažem da je to klizav teren, jer oni vas optužuju da ste plaćeni, vi njih optužujete da ih plaćaju državne strukture. Tu razgovora onda više nema. O, pa da, nema razgovora. Razgovora nema, ja sam toga potpuno svestan. Šta nam onda preostaje? Šta nam preostaje? Kad budem se pogasili svetla i kamere, onda ću reći šta mislim da će se dogoditi. A mogu ja da kažem umjesto vas? A ja to neću ja da kažem da sam protiv toga. Šta preostaje? Preostaje to što svi mislimo negde ovde, kad vidimo, ako ozbiljno razmišljamo situaciju, ako ozbiljno analiziramo situaciju, šta preostaje kad nema razgovora? A recimo da hoćemo razgovor. Evo ja hoću da razgovaram. Pre 8 godina sam možda hteo da razgovaram i da kažem nemojte ljudi tako ne... A onda je krenuo divljanje, ali otvoreno i bezočno divljanje preko tabloida, preko ličnih kontakata i susreta, nazivanje. Ako vi imate, nazovi predsjednika koji izlazi i svaki drugi dan jedan deo svog naroda naziva šljamom i ološem, koji je plaćen, koji je izdajnički, doviđenja, nema razgovora. I ako nema razgovora, onda ja bez ustručavanja mogu da kažem da ako sada imamo hladni građanski rat, to je uvod u neki otvoreni građanski rat. Šta se dogodi kod cepanja atoma? Oslobađanje nuklearne energije. Jao, jao, jao.
Jo, pa nećete sa jao da završimo. Nećemo, nećemo sa jao, nego mislim da barem na jednoj i na drugoj strani mora da postoji zrnce razuma da to nikom nije u interesu. Da će oni ostati bez Srbije kojom žele da vladaju, a da ćemo mi time ostati bez Srbije koje, odnosno da će ova druga strana ostati bez Srbije koju želimo da upristojimo i da unormalimo. Služite, za zrnce razuma postoje dve pretpostavke. Malo morala i malo pameti. I onda se tu napravi zrnce razuma. Ako nemate morala i nemate pameti, onda je đavo na šalu. A ja sam ubeđen da je đavo na šalu. Pritom, stalno ističem, ja sam pesimista, ali ja imam izuzetnu energiju u toj svojoj borbi da stalno ukazujem na neke dobre pravce razvoja. Stalno tražim u svojoj glavi i u svojoj okolini, aha, ovo je dobro, ovo je dobra linija, ma koliko nevidljiva bila, to će negde u nekom trenutku izaći na dobro. Odnosno, tako ću da kažem, ja ne odustajem od borbe. Znate, ja sam pre 20 godina sam proveo u toj Kanadi, pa sam mnogo stvari tamo video i jedan od razloga zašto treba mlad svet da ode odavde, neka ostane 5 godina, 10 godina, pa nek se vrati, ako hoće, ako neće, neka ostane. Ali mnogo se tamo, nije stvar u standardu i u tome što ćete imati kola, kuću ili dobar standard, nego u tome što ćete otvoriti ne jedan, nego 10 prozora, pa ćete videti i ovo i ono i naučiti da živite sa različitošću. Ja sam tamo, recimo, prvi godina, odmah sam naletao, na mom putu od kuće pa prema centru gde sam išao često kolima, prolazio sam pored kineskog konzulata u Torontu. Imao jednu dugačku gvozdenu ogradu. I prolazeći sa mojim bratom tada kolima, pitao sam šta radi ovaj svet ispred kineskog konzulata. A oni nisu stajali u redu i čekali nešto, ne, nego su stajali sa parolama istaknutim na kineskom jeziku, neke parole, njih 50 sam prvi put video tamo. A, kaže, oni su iz Nepala. Oni protestuju. Kaže, oni su dugo tu već i stalno protestuju. I svaki dan ispred kineskog konzulata stoji njih između 10 i 500. Zbog kineskog odnosa prema Nepalu. 20 godina sam ja prolazio često kolima tuda. 20 godina sam, oni su mirno, nikad nije bilo tuče, nikad nije bilo vriske, cike. Oni su stajali i protestovali svojim parolama, svojim rečima i čekali. Mislim, to su druge kulture, naravno. Oni znaju da 1000 godina nije ništa. Mi ovde, mi gledamo ako možemo na 5 minuta nešto da ućarimo, maznemo i da odemo. Šta hoću da kažem? Ja sam negde i takav sam možda verovali. Ja retko gubim energiju i da kažem sad mi je svega dosta. I stalno ponavljam jednu Čerčilovu rečenicu, za mene najbolju, najubedljiviju za sve ovo o čemu mi pričamo, za ovu našu borbu koja povremeno deluje beznadežno. Ne verujem ovima koji drže vlast. Njima ništa ne verujem i ne verujem da će s njima bilo kakav razgovor moći da se bilo kada povede. I zato sam za apsolutni bojkot ovih izbora, jer to nisu izbori. Nije to bojkot izbora, to je bojkot lažnih izbora. To je vrlo velika razlika. To zadnji deo ćemo posvetiti tome. Elem, Čerčil je negde jednom rekao, iz poraza u poraz, do konačne pobede, zarez, bez gubitka energije. E, taj drugi deo rečenice je mnogo bitan. Lako ćemo se složiti da se iz pobede u pobedu dolazi do kraja do poraza. Iz poraza u pobedu do pobede. Ali bez gubitka energije. Jer ako izgubimo energiju, onda nećemo stići do te pobede. I to je meni mnogo važno. Ne gubite nadu, odgledajte reklame i onda sledi završni deo emisije Bez ustručavanja. Bez ustručavanja. Finale emisije Bez ustručavanja, vaš i moj gost Dušan Petričić. Citirali ste Čerčila, pa da ga i ja citiram. This is not the end, this is not the beginning of the end, but this is the end of the beginning. Jer ovo, da li je ovo početak kraja ili je ova 2020. godina samo jedna u nizu od godina koja će
biti godina vlasti Aleksandra Vučića? Moguće da će biti godina vlasti Aleksandra Vučića, ali hoću da verujem da ovo jeste početak kraja. Šta nam obeštava? Neke sitne stvari su... recimo ove priče o Jovanjici, o Krušiku, počelo je, vidim i po njihovom ponašanju, vidim po ponašanju lažnog predsjednika da se uznemirio. Uznemirenje je dobar znak da stvari ne idu tako kako ti zamišljaš. Šta nagoveštava? Nagoveštava to da kada vi izgradite kuću jako visoko, a visoko je to podignuto, na lažnim osnovama, to će se srušiti pre ili kasnije. Naš zadatak je da to, koliko možemo u situacijama u kojima smo, svako na svoj način drma tu konstrukciju. Tužno će biti što ćemo mi onda srušiti celu kuću i kao što znamo, ovaj narod stalno ide od nule. Mi nikako da krenemo od desetke ili od dvadeset, mi stalno od nule krećemo. Ali nije sad za kukati. Ako treba od nule, ajmo i od nule. Ali mislim da će to, mislim da se svetlo na kraju tunela pojavilo. Eto, to hoću da verujem. E sada, za vas nije samo predsjednik lažni predsjednik, već su izbori lažni izbori. Zašto? Dobro, to je, pretpostavljam da glupo je sad navoditi sve rezone, ali to, imati kompletno sve medije u svojim rukama, sve. A on kaže, ne, ne, nisu svi, imate vreme, nin, ne znam, danas. Ko je šta, tiraž tih novina je 20.000 na ovu zemlju. Dobro, Milošević je imao sve medije, početkom 90. Imao je, ali je postojala jedna struktura ljudi u vreme Miloševića preostala i ranijih vremena, kada je svest bila drugačija. Zato ja pričam da je ovo pogubno, da je ovo patologija ozbiljna. Da nikad ovo nismo imali. Jer se napravio razmak i pojavili se mladi ljudi koji ne znaju na čemu su nastali. Zato mi nismo ovo nikad imali. Dakle, zašto su lažni izbori? Pre svega zbog toga što vi kada zadirete malo, siđete dole kolima u Srbiju, niko nije čuo za Zorana Lutovca u nekim mestima. Zoran Lutovac je predsjednik, koliko god slabe demokratske stranke, jeste predsjednik demokratske stranke. Niko čuo to ime nije. Zašto? Ne daju da se čuje. Vi ako pokušate, gledam sad, pošto sam blizak tako nekim pomeranjima i kretanjima unutar nekih opozicijonih pokreta, kaže, mora se ide od vrata do vrata po Srbiji. Idite od vrata do vrata, naravno. Hoće ljudi da idu. Odu dole, se pojave crni džipovi sa zastavljenim staklenima, pa ne, gde si krenuo, ne možeš. Znači, direktno izazivaju sukob. I jedan deo opozicije još uvek počiva na tome, nemoj da se sukobljavamo, nećemo u to da idemo. Zato nazivam lažnim izborima. Zato što je stanje svesti u javnosti koja ga podržava u 25%, ne mora više. Dovoljno da dobije izbore. A onda on raznim manipulacijama, pošto je oteo sve moguće pare u ovoj sredini, niko više nema nikakvih para, sve je oteo, on kupuje što mu treba. Pa koliko puta smo videli neko pobedi na nekim izborima za neku partiju, pa onda tri člana te partije pređu za pare u drugu partiju, ono, pa mislim, to su... Kakvu predizbornu kampanju očekujete? Ali pre tog pitanja, pošto smo rekli lažni predsjednik, lažni izbori za vas, postoji li lažna opozicija onda? Postoji, naravno, ta lažna opozicija, ono što zovemo lažna opozicija, to što sedi u parlamentu i podržava. To je lažna opozicija. Mislim na Čedu, na Čanka, ima ih. U parlamentu i Saša Radulović, u parlamentu i Đorđe Vukadinović. Ali svi oni koji su ostali u parlamentu... I neki su izašli iz parlamenta. Tako je, većina... Neki su izašli, većina je izašla. Zašto? Zato što su uslovi u parlamentu postali nemogući. I sad kad razgovaram... Znate, ja sam izrazito za bojkot izbora. Ali razgovaram sa pametnim ljudima. Ja okružen sam nekim pametnim ljudima koji imaju argumente protiv bojkota. Vrlo validne argumente. To. Šta ćete... Šta ćete sad? Evo, okej, ne izađete, to će uništiti kompletnu opoziciju. Moj stav je ovo. Ako imate lažnu situaciju u državi, lažnog predsjednika, lažne izbore, znači vi ne možete da se izborite za bilo kakvu tačnu situaciju. On spušta cenzus na 3% da bi imao nekog u tom parlamentu. Hajde da vidimo šta imamo u tom parlamentu. Evo, gledamo poslednjih godina na šta liči parlament. Kako ko od opozicije, koja je inače besmisleno mala i nemoćna u parlamentu, digne glas da nešto kaže, njemu isključe mikrofon.
Jesu to uslovi? Jesu to uslovi sa kojima mi treba da idemo na izbore i da dobijemo nekih 10% ne znam čega, da odemo u parlament i da nam oni, pošto su većina, a tako shvataju demokratiju, mi smo većina, mi ćemo da nam isključimo mikrofon ili ćemo da nas kaznimo da vas izbacimo, jer na to idemo. Znači, jedini argument koji od pametnih ljudi prihvatam, da, bit će jako teško. Neće biti više mesta bilo kakvog zvaničnog gde će se opozicija pojavljivati. I bit će na nezvaničnim mestima, kao što se i sada pojavljuje na nezvaničnim. Pa ćemo početi sa letcima, pa ćemo bacati sa visokih zgrada letke, pa ćemo pisati poruke drugačije. Pa nešto će morati da se dogodi. Moja ideja bojkota je da će se stvar jasno i precizno i u našoj sredini, a možda i šire, pokazati kao potpuno neprimerenom za jedno društvo. I da će neko konačno reći čekaj. I nije slučajno što se i Evropa jako angažovala da nagovori to što mi zovemo nekom demokratskom opozicijom da priđe, jel? Ne bi li imali legitimitet. I u tom smislu je meni to prljava igra Evrope, a i iz toga se vidi da im je mnogo stalo do toga. Zašto? Da bi neko stavio neki besmislen potpis na nešto što neće funkcionisati. Prema tome, moj stav oko izbora je bojkot. Da, svakako bojkot, ali sa svešću da se posle toga mora nešto ozbiljno raditi, kao što i sada treba ozbiljno raditi. Kakvu kampanju očekujete? Čiju? I jedne i druge. Izborne i ono kako ja to nazivam antiizborne. Antiizborna kampanja će biti, pretpostavljam, usmerena na to da se objasne precizno i tačno zašto se ide u bojkot. To je jedino što treba uraditi. A kampanja vlasti bit će ista kao i uvek i tvrdit će kao evo, mi imamo sve što imamo, što treba da imamo, mi smo zemlja koja živi u zlatnom dobu, o čemu se radi, zašto ove budale plaćene to radi. Znači, čak ni izborna godina, mislim čak, kada se unutrašnji dijalog oko Kosova nije mogao približiti, ali ajde kažemo, čak ni izborna godina nas motiviše na borbu, a ne na pružanje ruke. Nažalost, tako je. Nažalost, tako je. Kome pružiti ruku? Evo, razmislite vi, da li ste videli situaciju u kojoj je bilo ozbiljni pokušaj sa ove strane, recimo, opozicione, da neko pruži ruku i da je to imalo nekog ozbiljnog efekta? Ne mogu se sjetiti primjera, ali to je izuzetno opasno kada se svede i na lični, lokalni nivo. Pa oko toga se slažemo da je izuzetno opasno. Komšija na komšiju, onda gledati poprek. Pa to je jako opasno i oko toga smo se, nadam se, od početka ovog razgovora složili. Užasno je opasno. Ja imam prijatelje iz okruženja s kojima više nisam prijatelj. Postoji neka granica preko koje se ne sme ići. Ja stalno imam pred očima jednu crvenu liniju. Znate, nema idealne situacije, nema idealne države. Nije ovo naše bilo idealno. Nikad je bolje bilo, nikad je mnogo bolje bilo. Ni u vreme socijalizma koji sad pamtimo sa nostalgijama, gde je bilo mnogo ružnih i loših stvari, ali boga mi i mnogo dobrih stvari koje se neodgovorno zaboravljaju. Znači, nikad nije dobro, ali ljudi su imali svest da postoje granice koje se ne prelaze. Aleksandar Vučić vlada zato što je pod uticajem ratnog zločinca i fašiste Vojislava Šešelja prešao tu granicu i zato vlada. A mnogi i iz opozicije i mnogi u narodu jednostavno još uvek ne shvataju da je on taj koji je prešao tu liniju i da zato sedi na vlasti i ne smeju da pređu. Ja razgovaram sa ljudima iz opozicije. Ne smeju da pređu tu granicu. E sada, da li ste vi prešli granicu nazivajući nekog fašista? Ne, nisam prešao. Niste? Ne. Nazvati, posle toliko primera koje imamo, koje vidimo. Izvinite, sećamo se Hrtkovaca. Šta je to? Postoji diskusija oko toga. Fašisti nisu čitali spiskove, nego su streljali. O, da, to je kraj. A fašizam počinje nekako. Pa dobro. Jer fašizam počne nekako. Zamislite da su na vreme, da su tada, kada se pojavio u Nemačkoj fašizam, koji je rezultirao time što svi danas znamo. Zamislite da su ga zaustavili na samom početku. Zamislite da je bilo dovoljno snage i svesti, a nažalost bilo je u nemačkom društvu i korupcija i sličnih ponašanja i sa opozicione strane kao kod nas, pa se dogodilo to što se dogodilo. Znači, nikada ne bismo
taj nivo zločina imali da je to zaustavljeno na početku. Zato je moje pitanje stalno, kada primetimo znake koji nesumnjivo govore, a imamo čime da poredimo, imamo vrlo precizno postavljeno šta se poredi i šta su to prvi znaci fašističkog, nacističkog, rasističkog ponašanja. Ako imamo te znake i ako ih ne rešavamo, na kraju tog puta imaćemo to što smo imali tada. To je moj stav. I zato ja to kažem. Samo hteo da odreagujem da se... Ne, treba da odreagujete. Ja fašizam... poštujem to. Ne. Fašizam se toliko fašizam... često koristi kao... Jeste, sa obe strane. Etiketa sa obe strane. Pa znam. Sada, gde ima sadržaja? Pa znam. Sad dođe ti neko ko se fašistički... Znate šta je razlika između onog fašizma i ovih naznaka fašizma sada? Svi ovi današnji uče na prethodnim iskustvima. I svi oni misle, ja sada imam sliku i priliku, na primjer, šta je radio Hitler, šta je radio Goebbels i koje su greške napravili, koje su ih dovele da tako katastrofalno i krvavo izgube taj rat. A možda su mogli da pobede, jel? Pa bismo mi danas živjeli u ne znam u čemu. Jel? I onda oni se trude da smišljaju sisteme koji će da izbjegnu te greške. Ili, kako je u našem primjeru, vrlo vidljivo, Aleksandar Vučić uči na primjeru Slobodana Miloševića. Gde je Slobodan Milošević pogrešio? Ajde vidimo da te greške izbjegnemo. Znači, da se vratimo na pitanje fašizma. Metodologija je ista, samo žele samo različite način, rezultate. I šta radi Aleksandar Vučić i njegovi? Oni izađu na stepenište gradske skupštine i ove skupštine i opoziciji viču vi ste fašisti. A opozicija je potpuno nemoćna u ovom društvu, niti bilo šta može da uradi u ovom trenutku što bi mogo da odvede na tu stranu. Oni koji sve to mogu i sve su uradili, viču njima. To je metodologija. Vi ste fašisti, ne mi. Vi ste lopovi, ne mi. Vi ste tajkuni, ne mi. To je ta metodologija protiv koje imamo zadatak da se borimo. A je li tome ide u prilog ona karikatura gde je zloupotrebljen ili upotrebljen Goebbels, hitno... Da. Sećate se sudbine te karikature. Imao je Koraks tu karikaturu. Koraks imao to se... Sećam se, naravno. Naravno će oni skočiti. Orlić, Martinović, Goebbels. Neko je tu prepoznao Hitlera i Vučića. Da, naravno. Sad, pošto ovi iz vlasti nemaju dovoljno obrazovanja da bi mogli tačno da pročitaju karikaturu, onda su oni lupetali svašta, pa ispao bio. Ta karikatura je vrlo jasna u svom značenju. Mislim, nema tu mnogo i dilema. Bar ne meni, za mene nema dilema. Vratimo se izborima. Kako biste kroz karikaturu, ali rečima opisujući, opisali, na primer, predizbornu kampanju ili budući parlament? Pa bojim se da će budući parlament biti isti ovakav kao što smo do sada, posle ovakvih izbora, koji će očigledno biti. Pošto nemam dilemu da neće biti tih izbora i da će on sa ovim smanjenim cenzusom dobiti to što mu treba, parlament će ličiti na cirkus. Ne može da liči ni na šta ozbiljnije. Prema tome... Ali nacrtati to, parlament kao cirkus, to je prilično banalno. Mora se naći sofisticiranije rešenje likovno, a nadam se da ću ga naći kada toga. nadam se. E sada, kako bi onda izgledao karikaturalni kalendar za 2020. godinu? Kalendarom se bavi Koraks. On je pravio... svake godine, već treću godinu za redom pravi taj kalendar. Da se vratimo na ono što smo pre 20-ak minuta pomenuli, na što će ličiti 2020. Lično verujem da će to još uvek biti godina vlasti Aleksandra Vučića i da će... Okrnjena ili neokrnjena? Mislim da će biti neokrnjena. A negdje se pribojavam da posle toga nailazi period okrnjene njegove vlasti, što znači raznih kompromisa sa nekim drugima što neće na dobro izaći. Ovde su potrebni neki ozbiljniji rezovi da bi stvari krenuli brže i bolje i tačnije napred. I jače. Ali, molim? I jače. I jače. Brže, da, bolje. Brže, bolje i jače. Da se vratimo na kalendar. Kalendar je nešto što, ovo što Koraks radi, a inače karikature koje mi radimo u novinama stalno, on jednom dnevno, ja jednom nedeljno,
su, ja to volim da kažem, najtačniji materijal za jednu buduću istoriju ovoga što nam se danas događa. I zašto tvrdim da je to najtačnije? Tačnije nego bilo koja je pisana istorija. Vi pisanu istoriju, tekst možete da redigujete. Možete posle nekog vremena da izbacite jedan pasus, samo da ga izbacite. Možete da ga zamenite nekim drugim pasusom. Možete na različite načine da manipulišete sa onim što se u prošlosti događalo. I toga smo svedoci i kod nas i u svetu. Raznim istorijskim manipulacijama. Karikatura je jedna druga forma. Ona ima vrlo jasnu likovnu postavku na kojoj se tačno vidi ko je šta. Možete da je spalite i sklonite. Možete da je zabranite da se pojavi posle 50 godina. Ali ako je ostavite, ona jako precizno govori o vremenu u kome je nastala. Više od 1000 reči. Mnogo više i mnogo preciznije. I zato su kalendari i ta vrsta kataloga knjiga ostavština za neku budućnost koja će doći, a onda ćemo reći da idemo da prilistamo šta je bilo. Pa evo i sad kad gledamo predratne karikature Pjera Križanića, mnogo preciznije, kad gledamo karikature iz Ježa, iz 50. i 60. godina, precizno procenjujemo kako je stanje u društvu bilo. Ajde, sugestivno pitanje, ali smatram da je 2019. godina bila godina protesta. Da je to ono što je obeležilo tu godinu. Da li će 2020. imati sličnu sudbinu ili ja verujem, sa tom pričom završeno? Da će biti protesta, mislim da nije završeno. Tek će da prestoje. A čemu će protesti prethoditi, to ne znam. To je za pribojavanje. Ali protesta će biti sigurno. Dobro, vi ste kao kompromisan i miroljubiv čovek skloni varijanti da će ipak doći do okruglog stola i da će ipak doći do nekog kompromisnog rešenja, ne? Ako dođe do nekog okruglog stola, najvjerojatnije će biti okrugao stola, bit će mnogo ćoška skola i ovdje za kojim sedim, ako mnogo špicasti ćoška. Ali mislim da sa nekim ljudima iz ove današnje takozvane vlasti nema razgovora. Sa njima neće biti dogovora. Neće biti moguće. Ne zato što mi iz sopstvene uvređenosti ili povređenosti ili ljubomore ili ne znam čega nećemo da razgovaramo. Oni jednostavno nisu dali ni jedan jedini argument da se sa njima da ozbiljno razgovarati o promenama sistema kao što drugi narodi i druge države ozbiljno razgovaraju o svojoj budućnosti. Ja stalno pominjem Finsku, na primjer. Finsku koja je pre koliko decenija zapala, to svi znamo već tu priču, zapala u teške finansijske probleme sa budžetom, sa zaradom, sa ne znam čime. I onda su pametni ljudi iz te zemlje Finske sjeli i rekli šta da radimo. Kako da iskoristimo to što nam je ostalo. I onda to što im je ostalo su uložili u obrazovanje. I danas je Finska primjer fantastičnog obrazovanja i danas je Finska u kojoj 4 fantastične mlade žene upravljaju i pokazuju im. Svaki dan gledamo slike iz te Finske. To se događa u državi koja je svesna. Ima narod koji je svestan sebe, svoje uloge u razvoju društva, svoje uloge u komunikaciji sa vlasti koju izabere. Vlast je svesna šta je vlast, šta je zadatak. Ne da vlada, nego da bude servis društva i tako dalje. Daleko je Finska i geografski i vrednostno. I vrednostno je, ali nije na odmet pomenuti što će reći, svi smo mi ljudi i oni su ljudi. Nisu oni neka druga vrsta, neka pala s Marsa. I oni su ljudi. Samo što smo mi retardirani. Kao što rekoh, mi smo retardirani. Da, vas citiram. Da. Dobro. Mislim, no offense, bez uvrede. Da. To je metafora. Jer i ja spadam u to. Ja sam metafora, deo, pa naravno, deo ovog društva. To lično ne treba niko da shvati. Kad se svi skupimo ovako, vjerovatno nam je IQ malo pao. Naravno. Ono na što se vraćam, to je društvo. Dakle, crtali ste za politiku. Politika je smatrana za jedan od stup srpskog društva. Vojska, crkva, politika i ajde, moram to da prevalim preko usta, i Crvena zvezda. Kao da su se sva 4 stuba nekako urušila. Vidimo kako se postrojavaju generali, vidimo kakav je odnos crkve prema Aleksandru Vučiću, vidimo šta se dešava i sa navijačima i sa fudbalom. I vidimo šta se dešava sa politikom. Vaš komentar? To je tako. Pa komentar mi je pre svega
To je fantastična slika, stubovi društva. Ako su nam to stubovi društva, onda smo, nažalost, objašnjivo je zašto smo... Zaboravili smo Sanu. Sanu, pa dobro, ajde da kažemo i Sanu. Sve je iskompromitovano i sve je urušeno. Naravno, a to je ono o čemu pričamo, kada se jedno društvo gradi na lažima, pogrešnim pretpostavkama. Ja sam došao, recimo, pričajući sad o ovome, do zaključka da smo svi mi zajedno, i oni koji su odrasli u jednom ozbiljnijem periodu sa ozbiljnijim obrazovanjem, da smo svi negde u nekom delu pogrešno obrazovani i vaspitavani. I mislim da je naša ideja o tome kakvi smo mi, recimo, Srbi kao narod, da je to takva jedna mitomanija, da je takva priča na slabim, jako slabim nogama, ali je to naravno svima nama u odrastanju imponovalo. I svi smo na tome odrasli. Mislim da je što se toga tiče, Srbija bila zemlja sa sjajnim pojedincima. Imamo u istoriji i na političkom planu, i na naučnom planu, i na umetničkom planu fantastične ljude. Fantastične i na sportskom. Fantastične primere. I samo to. A onda smo se svi mi kao društvo kešali na to i vukli se tako, drljeli se po prašini za njima, verujući da smo svi zajedno takvi. Znači, neuspešno društvo koje se prekriva uspešnim pojedincima. Apsolutno. To je moja slika u ovom trenutku. Opet karikatura. Nije slika, nego karikatura. Nije karikatura. Hvala vam na ovom razgovoru. Hvala vama na pitanjima koje su bila vrlo provokativna, dovoljno provokativna da budem i bezobrazan u raznim, u izvesnim odgovorima. Hvala vam još jednom. Poštovani gledaoci, bilo je još jedno izdanje emisije Bez ustručavanja. Ostanite uz KTV televiziju. Bez ustručavanja.